otvaram i čujem kako dolazi i već se pojavlja osmeh na mom licu. Ne znam na koji način si uspeo da na mene ostaviš takav utisak da si ipak na neki način tajanstven. Ne daješ utisak kao da si skroz otvorena osoba, nego da si uvijek rezervisan. Meni baš privlače osobe te koje me teraju da se trudim oko njih. Ja bi ti smetao izgled, na primjer, nađeš devojku ekstra, znači slažete se karakterno sve, a na svetlo ono skroz ne mora biti ružna, nego jednostavno da nije tvoj tip uopšte. Anica me jeste dosta ispitivala. Sad, da li do toga da želi da ja puno pričam ili možda ima tremu devojka ili je čisto zanima. Svako je lep na svoj način i mnogo mi je bitnija ta neka unutrašnja lepota nego spoljašnja. Da, imamo dosta toga zajedničkog. Kako sam imala mišljenje o njemu na početku, to mišljenje se samo poboljšalo. Veza mi je trajala najduže, baš veza, 25 dana. 25 dana najduže. Da. Nisam se do sada ni za jednu vezao, što ne znači da neću, to možemo udari ono kao bum i to je to. Ne možemo to doneti minus, mislim, za mene to nije minus. Al noćas, daleko si, neko te drugi ima, daleko si, prava sa pogrešnima, daleko si i negde na dnu čaše možda te srce nađe, tek onda progledat će. Znači, ne verujem da se te poljubim, ali u obrazu. Znači, svaka ti čast, majke. Sve u svemu u toj mračnoj sobi, taj prvi sastanak bio je super. Vidjet ćemo drugi, treći kako će biti. I da li će biti sa Anicom. Evo ga, gde si, brate? Priči kako je bilo, Anice, ozbiljno, bombonice. Majke mi. Mislim, skroz je opuštena devojka. Dečko je ekstra. A ste se opipali malo? Jesam, imam veliku glavu. Anica je izgleda pala na pevanje, a sledeća u mrak ulazi Ivana, koja je na sastanak pozvala svog kolegu, fizioterapeuta Marka Nešića. Sedim i čekam da se Marko pojavi i malo mi je frka od neizvesnosti. Jesi tu? Marko, požuri, plašim se mraka. Šta će da bude? Kako će da se ponaša? Kako ću ja da se ponašam? Čim si rekla fizioterapeut, znaš... Meni je to odmah gotivno bilo. Ja u šoku, ne mogu da verujem, znaš. Nisam mislila da će se naći neko još. I meni je bilo gotivno što si devica u horoskopu, a ja sam isto, ja volim horoskop. A ne, ja sam devica u svakom smislu. Skroz smo slični, znači ista zanimanja, isti horoskopski znak, isto razmišljanje. Ćemo da se opipamo sada. Če bre, ti to, čitaš meni misli, koja je ovo fora? Fizički, onako kad sam ga opipala, kad sam stisla. Super si, Marko. Boga mi, zadovoljna sam. Čekaj, a narukvice? Okej mi je to ovako. Čekaj, imaš narukvice? Samo to? Imam, sad trenutno ove. Ja to obožavam, na obe ruke. Pošto ja volim narukvice, ogrlice, volim i da devojka isto nosi bar neki tako, sitni detalj. Ništa. Drago mi što smo zaplejali. Bilo mi je... Meni. Bilo mi je skroz okej. Ali ovo mi je totalno zanimljivo, baš mi je čudno, ali super trip. Chill varijanta, baš mi ekstra. I baš super što smo jedno drugo pozvali odmah. Skroz si gotivna osoba, ne mogu verujem. Takođe. U njenom društvu mi je lepo zato što se skroz kapiramo, gotivna je osoba, skroz je na svom mestu i volao bi još jednom da je vidim. Mare cara, je li bomba, a? Je li bombica? Dajem komentar. Marko je super lik, majke mi. Okej, baš imamo iste poglede na svet, ali više drugarska priča. Na trećem sastanku, 1 na 1, sastali su se Neša i Snežana. Neša je taj koji je pozvao na druženje. Lepe ruke. Gde si? Tu, eto, tu pored mene. Čim je s neki sela pored mene, osjetio sam neku konekciju, nemam pojma. Ne znam šta da te pitam, zato što sam ja trenutno jako zbunjena. Što si zbunjena? Dosta duže. Šta si obukla? Neku kratku majičicu? Pa majicu neku običnu i suknicu. Zategnuta suknjica. Obukla suknjicu i majicu, sviđa mi se jako. Inače sam avanturista, onako veliki. Ja može se reći da sam avanturista, volim da probam nove stvari. Ponekad sam previše ekstremna. Mnogo smo ćaskali i što ne stvarno ume da opusti devojku. Sviđa mi se, imaš lepu figuru, skroz. Mnogo mi se dopada, dobro, velika je štikla. Da. Sviđa mi se, skroz. Jaki, teško dišeš, a? Ma jok. Sigurno? Sigurno.
Bila sam opuštena, bila sam svoja, pokazala sam se onakvom kakva jesam i ja se nadam da mu se to dopalo. Dozvoli sam trenutak. Čekaj, ništa. Ne mogu da kažem da smo se mi poljubili, oni mene samo dodirnu ovlaš usnama, ništa više. Šta ti samo pusti? Vidi, neću te pojedati, a nisam ni bolan. Mada bi te pojeo, naravno, ali sad mora da budem finiji malo sad. To. Naravno, na sljedećem sastanku ovaj ovlaš dodir usnama pretvorit će se u nešto više. Šta se ti smiješ, tako bludnice jedna? Sviđa mi se uzbudljivo jako i devojka je figura vrh. Sviđa mi se šta ti kažem. Ja sam se ovako pomerila, podigla sam glavu i tako, ako me tu poljubila. Ali namazano odbilo napade, on gubi vrijeme čovjek. Pa čekaj, da te to privuklo ili odbilo kod njega? Nije me odbilo, zato što valjda kroz celu tu priču, ja sam simpatičan. Je li dalje duhovit onako? Da. Ali Snežana ne zanima samo Nešu. Za nju se zainteresovao i momak koji devojke obara glasom, Marko. U vezi Marka sam zapamtila da ima jako lep glas. Zapevaj nešto. Zapevaj ti. Ajde zajedno nešto. Ajde. Neka me prvi koji hoće kao lutku navije, sreća je slepa, ona samo prati tvrdoglavije. Hej, 1200 dana živi ako smeš i još jednu noć ti dajem da se pokaješ. Oboje volimo da pevamo, mislim da lepo pevamo i da nam to sasvim dobro ide. Šta radiš inače? Pa ja predajem trbušni ples, pošto ga treniram 11 godina. Ona se malo nešto nećkala i onda je ustala da igra, nije se dovoljno opustila, čini mi se. Mogla je malo više. Dobra igra. Malo onako, nije baš smiješno, ali kažem slatko, ali nije loše. Drago mi što smo zablejali. I meni, naravno. Vidim da si skroz okej devojka. Također. Lepo pevaš. Hvala, također. Hvala. Nešto se nismo merili, nismo se nešto pipali. Da li ona nije htela, vjerojatno ste malo distancirala jer možda i Šone malo više odgovara nego ja. A i ja sam se malo distancirao zbog njega jer vidim da se on baš zagrejao. Nije da ja nisam Marku dala šansu i meni je Marko okej, ali jednostavno mi se Šone više dopada. Kako bilo? Pa ono, nije bilo loše, bilo okej. Moraš da nam pojasniš što nije bilo loše. Pa ono, okej, opušten je sve to, mislim da bi mogli da budemo prijatelji, dobri stvarno. Odmah me ljaka. Ma, prepuštam ja tebi ovo, ajde, stariji si. Neša je u mrak pozvao još jednu devojku, onu koju je Marko već omađio svojim pevanjem, Anicu. Mislim da je Šone seksi, bar mislim da imaš seksi glas, ali da. Ajde, što se fizičkog izgleda tiče, šta ti najviše zasmeta, baš kod žene? Ne volim gojazne devojke, da su sad ruke nešto pretarano, nemam pojma, tu šlaufi, to sad, znaš, noge, malo to. Kakav si ti? Lepo bi da, apsolutno, izvoli. Obući ću košulju, sutra pa ću da raskočam. Nemoj, dovoljno. Jer meni je dovoljan samo jedan dodir. Meni definitivno jedan dodir nije dovoljan da procenim neku osobu. Ne može taj deo da bude čvrsta, ostalo... Da. Ej, gužda mi je čvrsta. Ne, nema potrebe. Mislim, ipak je ovo prvi sastanak. Pa kopka me kako guzu ima, ali eto, ipak sam to ostavila za svetlost dana. Čekaj, šta si obukla? Baš me interesuje. Šorc i majicu. Šorc i majicu. Okej, možeš... Eto, već ništa strašno, ništa strašno. Pa da, opusti se kao kod zubara, jel? Šone je nevalentan, ali na neki suptilan način, sve kao, ne znam, pokušava ali sve polako, nežno. Lizao. Nema šta da Sa ukusom jagode. Ja ne. Treba se da ližim. Pa liži, brate, ja malo da ližiš, šta? Kako se da pričam sa tobom? Stariji je, zreliji. Se polizala? Nisam, hoćeš ti? Gdje ti je, daj. Ne gadim se i prihvatio sam da dovršim lizalicu ove poslednje. Bio si ti luti na sastanku, brate, ti man serijski. Vjerojatno se našla malo zbunjeno, nemam pojma. I hteo sam to što da me... Ja ne mogu više. Šta? Ne mogu
više, pa ne znam, najgore plašila sam se prvo da se neće niko svidjeti. Suprotnu situaciju da su oba lika ekstra. Ok, lik umereno skroz što se meni ne sviđa. Ne kaže da je loše, tako je dobro. Ali ne priopće to mene nešto. Reci mi, bi se mogla vidjeti sa Šonet? Pa što da ne? Ostavio super utisak, zanimljiv. Dobar dan, djevojke. Dobar dan. Meni je žao što prekidam ovako zanimljiv razgovor, ali sam htjela malo sudjelovati u njemu. Prvi sastanci 1 na 1 su prošli, kako je to bilo? Super. Zanimljivo. Vaša nekakva intuicija je rekla jedno, a ja ću vam sada reći što kaže nauka. Dakle, vi ste ispunjavajući one upitnike kad ste dolazili kuću dali nama određen materijal. Isto tako cijelo vrijeme ste bile promatrane od ljudi koji ima to posao da se bave promatranjem ponašanja drugih ljudi, dakle od psihologa koji su promatrali vašu interakciju, vaše razgovore i na osnovu vaših odgovora i ponašanja zaključili koji bi bili idealni parovi ovdje unutar kuće. I čim ja napustim prostoriju, vaša imena i njihova će se ispisati ovdje na ekranu. Broj koji će se ispisati pored toga je postotak kompatibilnosti koji vas veže. Promislite o ovome što kaže znanost, pa ćemo se vidjeti uskoro. Nakon odrađenih sastanaka. Ćao. Ćao. Tamo gde su utisci, mirisi i glasovi zakazali, možda nauka ima nešto da kaže. Da vidimo. To sam ja, Šone. Procenti, a? 89%. Super mi je što smo stavili s Nenadom, zato što sam to i želela. Kad sam video podudaranje procentima, iznenadio sam se u smislu da sam očekivao preko 90%. Marko Nešin. Fizioterapeut. A da, ja ne verujem. Ote mi frajera. Smorila sam se zato što prosto se nismo našli. 84%. A niste se ni upoznali. Ali ja nemam ništa zajedničko. Marko B. Da nisu pogrešili. Marko i ja. Iznenađena sam, stvarno nisam očekivala. 80%. A de njega, pevač, noćni život, žene, ludilo. Pa ne da sam se iznenadio, nego ono, nikad ne bi u životu rekao. Dalje mogu. Šta ti kažem? Pa ništa, pašće masaža sad. Ne znam ko se više iznenadio testovima podudarnosti, Marko ili ja. Praktično smo zamenili devojke. Vreme je da kandidati provere da li se potencijalna ljubav može svesti na brojke. Prvi spoj su Neša i Snežana. Čekam je polako, gledam da li će ući, ne mogu izdržati, moj mali će pući. Smeškam se non stop što mi se u skorije vreme nije desilo. Voljela bih da Šone bude pravi dečko za mene. Da su bukle? Neku suknicu i neku majičicu na gola leđa. Voliš suknicu? Pa volim. A dobro, ti stoje, verovatno. Pa, ono. Kratko, provokativno, mlada je, zgodna i treba to da nosi. Znaš, ležim ja sinoć u džakuzi, ono napunio malo kadu. Oj, rekao joj, znaš šta sam pomislio? Šta si pomislio? Kako bi bilo lepo da, isto ovako da smo sedali u džakuziju. Volim da zamišljam. Volim da stvaram slike u glavi, zamišljam sam i njenu figuru, njene usne, njeno lice. Dobro, ne mislim da podgrevaš maštu, ono, mislim ipak. To? Što da me podgrevamo? Ja ne znam ni koliko mi vremena uopšte provodimo. Vremena imamo dovoljno, ti i ja. Misliš? 100%. Stvarno nisam doživala takvu hemiju u skorije vreme. Skroz. Imamo vremena puno. Volim da zavodim, jako sam kreativan i komunikativan i volim to da radim. Pesma koja me asocira na Šoneta je od Slađe Delibašić, 5 minuta. Imamo sve vreme ovoga sveta, neće niko nas da ograničava. Skroz. Nisam sumnjao ni malo, siguran sam u sebi. Uzbudljivo mi je sve to, ja dočekam da ga vidim, voljela bi da ga vidim na svetlu, što se me tiče što pre. Hoću svetla. Hoću svetla! Molim vas, svetla! Svetla. Shvatio sam kod nje da želi da muškarac bude zaštitnički nastrojen prema njoj. Krha je i nežna. Treba joj neki snažan muškarac. Moram da palim. Možeš. Popali. Pa pusti. Popali. Joj, sad kad se budem udarila. Samo polako. Polako. Joj. Ćao. Stigla već, a? Stigla. I? Bilo je sve kako sam očekivao, brate. Ljubili ste se, a? Već, a? Već. Već. Ti ne gubiš vreme.
Pa, boga mi da ti čestitam. Nema, to je rešeno. Ja kažem, pola posle završeno. Pola posle, skroz. Znači, Šone, to je definitivno. To je to. Statistiku će u mraku sledeći proveriti Marko iz Zemuna i Ivana. Ja nju nisam tražila niti ona mene i na tom grupnom sastanku kad smo bili ništa me nije zaintrigiralo kod nje. Baš sam se iznenadila kad sam videla da ti i ja uopšte nisam očekivala. Najmanje se nisam nadao. Ja sam mislio da ću ispasti ili sa Snežom ili Sanicom. Ne bih rekla da je neki pametnjaković. Iskreno, nisam nešto oduševljena njegovom inteligencijom. U čemu si? Imam šorc. Vrlo kratak. Da, samo takvi nosim, da. Ja obožavam devojke koje nose šorceve. Imala je neki vrlo kratak šorc, koliko sam mogu da primetim. Ima jako lepe noge. Volim malo veće mišiće, ali dobro. Sviđa mi se što je visok, eto. Još si mala. Čekaj da te zagrlim. Psiholozi nisu toliko pogrešili što se tiče mene i Ivane, ali ja ne volim devojke kad se upoznam s njima da imam osjećaj kao da se znamo ceo život. Volim da istražujem devojku. Jesam ja dobro skontala ili imaš piercing neki? Imam, daj ruku. Gde imaš? Na uvetu ne brini se, neću ti dati jezik sigurno. To je Miljuša za jezik koja stoji na uvetu. Ozbiljno? Majke mi. To mi je poklonila bivša devojka i zbog toga nešto nosim, otkud znam. Iskreno razočarala sam se što onaj piercing nije na jeziku, nego na uvetu. Imala sam piercing na jeziku, pa sam izvadila, imala sam piercing na nosu, pa sam izvadila. Sad idem samo na pupku i to ono diskretna ona. Jel mogu da pipnem? Naravno. Piercing na pupku mi se jako sviđa, pošto ja volim piercinge, tako da mi je to sasvim okej. Sve najbolje. Također, vidimo se mi još, bit će prilike još. Naravno. Za druženje. Ajde. Viđamo se. Ajde, čao. Skinu mi ribu. Skroz. Bez ugovaranja, momci. Čujem ja sve. Jesi stigo, kako? Stigo, pa onako, ništa valo. Ispričali smo se, kulturan i sviđa mi se što nije navalentan, što je pristojan. Mislim, bilo okej, ipak ću Anicu. Skroz je okej. Statistika je romantični sastanak organizovala Anici i Marku Nešiću. Vidjet ćemo da li će taj sastanak biti uspešan. Od samog početka sastanka nismo mogli da se uklopimo uopšte kako da sednemo u onaj lazy bag, pa sam pao 2 puta, pa je ona legla, znači bio je show. To si pobegla od mene? Pa ne mogu, nisam pobegla od tebe, nego mi baš stvara probleme ovaj lazy bag. Nije to lazy bag, šani se. Da si mnogo mekan. Dobila sam informaciju da je povučen, nije povučen, nije stidljiv. Pozitivno sam iznenadio, tamo si mi delovao nekako tiho ili nisi mogla da dođeš do reči od njih. Dobri su momci skroz, mislim. Toliko ste dobri da ćeš da umazaš možda devojku za koju se zagrejao. Pazi, ne znam, možda devojka maza mene. Ja ne znam da li sa Markom, pevačem, želim drugarski ili neki drugi odnos, ali postojala je ta iskrica koju želim da ga napravim ljubomornim. Inače, zato što znam da će mu prenijeti sve što se dešavalo do... Znaš kako to opušta posle svega? Pa ne, sad nemoj previše da se opustiš. Moram. Donosam ti alkohol, još te masiram. Neće nam dobro da izađe. Demonstrirao sam svoje fizioterapeutske veštine, ali nisam dozvolio da se previše opusti devojka, nego je bilo chill varijanta. Jao, Bože. Hoće da pukne neka kosta. Jesam mnogo jak? Nisi. Nisam mu iskreno odgovorila, rekla sam mu da nije grub. Ne znam da li je inače grub ili se uplašio Marka, pošto mu je zapretio. Čekaj, pa kako si to dodiri u mraku? To je dozvoljeno. Ne verujem. Pa super, zategnuti. Vidiš tartanu, da? Pa malo. Dopada mi se zategnuti, onako baš ima lepe čvrste grudi, stomak i sve. Ja gotivim plavuše. Neko, mislim, da su onako malo atraktivne, znaš. A, da. Istina je da volim atraktivne plavuše i volio bi da bar jedna devojka bude plavuš. Uviću te. Smejemo se sve vreme sastanka i vidjeli smo da smo nekako s jedne strane skroz slični i baš je onako druželjubiva osoba i svidjelo mi se jako. A mislim da bi ti lepši. Ispostavilo se da ništa nije ono kako se pričalo. Mislim, dečko jeste ekstra, zajebali smo se. Bilo je super. Znači, devojka je skroz okej. Dobar izbor. Dobila sam masažu. Opa, lepo. Vidiš, mene nismo sirali. Znao sam da će vam se dopadne Anica obojici. Ozbiljno? Znao sam.
Daćeš ti go? Hoću. Momci, ja sam došla vidjeti kako teku pripreme, je li sve pod kontrolom? Evo vidiš. Vrijeme brzo curi, ostaje još jedan samo sastanak 1 na 1. I ja ga želim učiniti malo posebnijim vama i djevojkama. Vrijeme je za sastanak uz romantičnu večeru. Duše, ja sam sigurna da ćete se snaći na najbolji mogući način i da ćete impresionirati djevojke. I to je onda to. Onda birate koga želite vidjeti na svijetlu. Ćao, djevojke. Ćao. A joj, šta da obučemo? Vidjet ćemo uskoro, samo na prvoj srpskoj televiziji. Ja mislim da jeste moguće zaljubiti se u mraku. Nadam se da ćemo se vidjeti na terasi. Joj, život. I još uvijek ne znam šta da radim, da li da izađem na balkon ili da odem.